Ove godine planiramo malo hrabrije osvežavanje voznog parka hitne službe. Već je stiglo jedno vozilo iz donacije. Donator je Evropska unija. Od sredstava lokalne samouprave u ovoj godini ćemo nabaviti još jedno sanitetsko vozilo. I ukoliko se bude povoljno razvijala situacija sa projektom koji svake godine sprovodi Tiger Tires, velika je verovatnoća da i treće sanitetsko vozilo u ovoj godini bude donirano od strane Tiger Tires. Na ovaj način bismo i tekako osvežili vozni park hitne službe koji je jako osetljiv zbog specifičnosti rada same službe i zbog enormno velike eksploatacije sanitetskih vozila. To nam je uvek značajan prioritet kada govorimo o nabavci tehničkih sredstava te infrastrukture. Nešto što je veoma značajno i o čemu smo pričali, računajući da će to biti neki najmanje srednjoročni plan, to je plan dislokacije hitne službe. Ono što smo u prošloj godini uspeli da uradimo, to je da ovaj projekat preseljenja hitne službe zauzme odgovarajuće mesto među strateškim projektima lokalne samouprave, što su odbornici gradskog parlamenta i usvojili. I mi već za ovu godinu, takođe od strane lokalne samouprave, imamo dotaciju za izradu planskih dokumenata za buduću novu hitnu službu. Ovih dana će najverovatnije biti raspisana javna nabavka za izradu projektne dokumentacije, a nakon toga ćemo biti spremni da apliciramo kod svih onih eventualnih donatora ili nekih drugih finansijera koji će biti spremni da ulože sredstva za izgradnju nove zgrade hitne službe. To je nešto krupnije što sam ja hteo da spomenem u ovoj godini što se tiče tih nabavki. Sve ostalo, kažem, Dom zdravlja nije veliki potrošač. Dom zdravlja je jedna funkcionalna celina sa velikom frekvencijom pacijenata i mi se trudimo da taj osnovni zahtev ispunimo u što je moguće većem obimu.